Muzej u Ponišavlja je od 2012. godine do danas Ministarstvo kulture i informisanja sufinansiralo realizaciju 22 projekta, dok je jedan muzej je realizovao preko IPA programa preko granične saradnje Srbija-Bugarska. Ove godine muzej je za realizaciju projekta izložba Odeća po meri i vašoj želji od ministarstva dobio 630.000 dinara. Za realizaciju ovog projekta, autora Kustosa Mile Panajotović i Aleksandra Repeđića, muzej će iz sobstva sobstvenog budžeta finansirati izdavanje knjige o odeći u Pirotu. Naime, taj projekat se u stvari sastoji od dva projekta. Jedan je uh, izdavačkog tipa i to, je, uh, to će biti knjiga na jesen. Uh, gotova to je odeća u Pirotu i okolini u periodu od 1880. do 1980. I mi smo već znali da će ta dva jedan da prođe i ovaj prvi smo već i planirali nek, uh, u budžetu a ovaj drugi projekat je u stvari sama izložba vezana za tu knjigu i planirano je da ta izložba bude održana u novembru mesecu. Takva nam je namera da to bude jedno kapitalno izdanje, da sva ona odeća koja se koristila u Pirotu i okolini u periodu od 100 godina bude prezentovana. Veliki deo te odeće se nalazi u muzeju. Za drugi projekat Korak bliže kulturnom nasleđu muzej je od ministarstva dobio 300.000 dinara. Autor ovog projekta je kustos arheolog Milica Ilić. I ona je prošle godine po prvi put da kažem realizovala deo svoje ideje, a ta ideja je da se sa najmlađom populacijom, sa osnovnoškolcima u nižim razredima sa održe od radionice da im se predstavi šta je kulturno naslednje, pre svega iz oblasti arheologije, ali i svih drugih oblasti. Odziv dece, učiteljica, učitelji škola je bio veoma dobar, komentari su bili veoma dobri i onda se rodila ideja da drugi deo projekta u stvari bude prezentovanje svih tih kulturnih vrednosti i deci koja je pohađaju školu u seoskim sredinama. Prema rečima direktora muzeja Saša Jovanovića, od 23 važna projekta koje je muzej realizovao u prethodnih 11 godina, jedan od najznačajnijih je rekonstrukcija krova zgrade konaka Malog Riste.